Dobar dan. Upravo počinje Telegraf presek vesti. Ja sam Jovana Milivojević, a ovo su najvažnije teme dana. Glasanje na 15 biračkih mesta ponovit će se najverovatnije 4. maja. Krijumčarenje računara vrednih preko 1.000.000 dinara. Hoće li Sjedinjene Američke Države pružiti ruku Rusiji, ukoliko Donald Trump bude novi američki predsednik? U Republičkoj izbornoj komisiji počelo je ponovno prebrojavanje rezultata glasanja sa preko 99 biračkih mesta, na kojima je prilikom glasanja 24. aprila konstatovano da je bilo teških grešaka. Prebrojavanje traje i u pitanju je 99 biračkih mesta, rekao je Tanjugu predsednik RIK-a Dejan Đurđević. Članovi RIK-a su se na sednici koja je trajala do 2 sata iza ponoći usaglasili da se za sva biračka mesta sa teškom greškom izvrši uvid u džakove sa glasačkim listićima, a za šta je RIK formirao komisije. Večeras u 20 sati ističe rok za proglašenje konačnih rezultata vanrednih parlamentarnih izbora, ali je RIK juče donela odluku o ponavljanju izbora na 15 biračkih mesta, koji će najverovatnije biti održani u sredu 4. maja. Carinici su na graničnom prelazu Bogojevo zaplenili 10 notebook računara, čija je vrednost procenjena na više od 1,2 miliona dinara. Računare je pokušao da prokljunčari 46-godišnji Somborac, koji je automobilom Volkswagen Touran soborskih registarskih oznaka sam putovao iz Hrvatske, saopštila je uprava carina. Uz računare nije imao nikakvu dokumentaciju, a pošto ih nije prijavio, notebookovi su zadržani do okončanja prekršajnog postupka pred sudom. U Turskoj je uhapšeno 15 osoba zbog samoubilačkog bobaškog napada u gradu Bursa na severozapadu zemlje, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Efkan Ala. Međutim, nije izneo detalje o uhapšenima. Žena bombaš samoubica raznela se juče u tom gradu, ranivši 13 ljudi. Napad se dogodio u blizini velike džamije iz 14. veka, istorijskog simbola ovog grada, izvestila je privatna televizija CNN Turk. Istorijski dan u Rusiji, gde je lansirana prva raketa sa novog kosmodroma Vostočni na krajnjem istoku zemlje. Lansirana je raketa Sojuz koja nosi 3 satelita, javile su ruske agencije, dan nakon što je lansiranje u poslednjem minutu bilo odloženo iz tehničkih problema. Agencija Reuters navodi da je to uznemirilo ruskog predsednika Vladimira Putina, koji je preleteo 1000 kilometara da bi prisustvovao nečemu što su mediji i zvaničnici najavili kao istorijski događaj. Uprkos svim neuspesima, Rusija je i dalje svetski lider u broju svemirskih lansiranja, rekao je Putin. On je naveo da nije dobro što postoji veliki broj neuspeha, ističući da mora na vreme i profesionalno da se reaguje, preneo je AFP. Kako bi izgledali odnosi Rusije i Sjedinjenih Američkih Država u slučaju da sledeći američki predsednik bude Donald Trump, jedan od mogućih kandidata Republikanske stranke za nominaciju na predsedničkim izborima? Prema njegovim trenutnim izjavama to deluje ovako. Vašington treba da obnovi prijateljske odnose sa Rusijom i da traži zajednički jezik sa Moskvom, naveo je Trump. Prema njegovim rečima, SAD, Rusija i Kina ne moraju nužno da budu protivnici. Ublažavanje tenzija i poboljšanje odnosa sa Rusijom je apsolutno moguće. Ovaj krug neprijateljstva mora se prekinuti i nadam se da će to biti uskoro, rekao je Trump u govoru o svojoj spoljnoj politici. Iz sveta ponovo se vraćamo u našu zemlju gde počinje praznična atmosfera. Prema kalendaru Srpske pravoslavne crkve Vaskrs ove godine pada 1. maja, istog dana kada se proslavlja i međunarodni praznik rada, što praktično znači da ćemo ove godine imati manji broj slobodnih dana, što je pravilo kada se ovi praznici ne poklapaju. Prvi neradni dan je već sutra, 29. aprila, dok je prvi radni dan, sreda, 3. maj. U nastavku pogledajte vesti iz sporta. Srbija bez Vijačanina.
Ruski plivač koji je pre godinu dana uzeo srpski pasoš kako bi nastupao nije dobio dozvolu Svetske plivačke federacije, pa neće učestvovati na evropskom prvenstvu u Londonu. Objašnjenje je mnogima nelogično, a ono glasi: Vijačanin nije proveo u Srbiji 50% vremena od kada je postao naš državljanin. Vijačanin ima olimpijsku normu za igre u Riju, ali će poslednju reč za učešće opet morati da da FINA. Prvi meč finala ABA lige između Crvene zvezde i Megaleksa igra se od 19 časova u hali Aleksandar Nikolić. Posle 10 dana pauze od kako su eliminisani u četvrtfinalu Evrolige, košarkaši Zvezde su apsolutni favoriti protiv mladog sastava Mege, s obzirom i na veliki broj povređenih igrača tima Dejana Milojevića. Gosti su čak bez 5 igrača, pa će sve osim pobede Zvezde biti veliko iznenađenje. Olimpijske igre u Riju se bliže, a ekipa Telegraph Now televizije posetila je olimpijsku šampionku Milicu Mandić u njenom tekvondo klubu Galeb. Pogledajte kako je to izgledalo. Bliže nam se olimpijske igre u Riju, kako je Milica spremna? Pa za sad sam dobro spremna, hvala Bogu da kažem, nema povreda, što je najbitnije iskreno u ovoj godini. Odradili smo par turnira čisto da proverimo formu, ovaj poslednji turnir da kažem bio i najbolji. Osvojeno srebro, Tijana Bogdanović zlato i Marko Đurić bronza, tako da ekipno, da kažem klubski smo dobro prošli. Što se tiče mene, trenutno sam zadovoljna svojom formom, naravno imamo neke greške koje treba ispraviti, ali imamo i vremena za to. Prvi praznični dan u Srbiji biće oblačan, a mogući su i pljuskovi sa grmljavinom. Maksimalne temperature biće do 18 stepeni. Sledi detaljan pregled temperatura za sve veće gradove u našoj zemlji za sutra. Sve vesti iz zemlje i sveta pratite na našem portalu telegraf.rs. Vidimo se u sledećem preseku.